I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan novi video, dobrodošli još jedan leteći bajs vlog. Evo, konačno video poslije jednog dužeg vremenskog perioda jer nisam stvarno bio snimao, tako da sam odlučio da vam napravim, evo danas, bit će dva klipa. Jedan će biti kritična masa i drugi će biti recenzija. Tako da ovo je sad prvi klip gdje idemo na kritičnu masu, odnosno krenuo sam polako. Mogu vam reći da je danas izrazito toplo. Mislim da su mogli malo da pomere, tipa možda na 6. Jer svaki put kreće u 5 časova, a danas ima, nema 40 stepeni, ali ima bratu 36, možda ima i više. 36, 37, uglavnom baš je toplo. A ja sam poneo kacigu, zato što posle idem da radim recenziju jednog full susa, tako da onda nemam gdje da je stavim i malo mi je nezgodno, pa jedino na glavu, eto. Ali dobro, ajde bože moj, istrpet ću, nije mi ni prvi ni zadnji put da nosim kacigu i da pičim po suncu. Jedino što je crna pa privlači više toplotu u odnosu na onu belu koju sam video jednu, ali dobro, ajde, nebitno. Možda budem uzeo tu belu pa da imam dve. Što se tiče kritične mase, gledat ću da vam, evo sad odmah da vam kažem, gledat ću da vam maksimalno skratim video, zato što nemam dovoljno baterija, pa čuvam više za recenziju i to sve, tako da ono maksimalno ću vam skratiti video. Ostavit ću vam današnju rutu kojom ćemo se mi kretati i ostavit ću vam, pošto nisam stigao stvarno ni da se spremim, nisam stigao ni da pročitam ništa. Što se tiče kritične mase danas, koji je, da kažem, cilj tog našeg okupljanja i tu sad svašta nešto zašto danas vozimo i tako to. Ostavit ću vam u deskripciji njihovu, da kažem, internet stranicu i tamo možete da pratite, imate dosta i korisnih stvari u vezi tipa neke subvencije za bicikle, ono što su bile, onda isto tako možete da nađete kad je sljedeća kritična masa, šta se radi u gradu, šta se ne radi u gradu. I dosta tih nekih korisnih informacija, tipa da li se pravi još neka biciklistička staza, pošto tamo sam isto video da se sad pravi neka biciklistička staza tipa prema Rumenci i onda još tamo dalje. To sam isto pročitao kod njih na sajtu. A konkretno današnja, da kažem, neka tema zašto se okupljamo i vozimo je nešto hoće da izmene u zakonu. Što se tiče biciklista, valjda da uvedu, nisam siguran da li da nosite opremu, da to bude, kako da kažem, pod nekim moranjem i to sve. Jer kažem, nisam stigao da pročitam ni ništa, tako da najbolje da vam ostavim. Evo ga ljudi, u ovom delu ću vam ostaviti da čujete govor našeg predsjednika biciklističke inicijative, tako da ćete moći tačno da znate zašto smo se mi danas bili okupili. Test 1, 2, 1, 2, čujemo se, ok, super. Još jedan dobar dan. Stigli smo do kraja kritične mase, ali ne do kraja onoga zbog čega smo se danas vozili. Za ekipu koja nam se pridružila u međuvremenu, samo kratko jedan rezime zbog čega smo se danas vozili. Pokušat ću da ne davim puno, pošto je toplo. Vozili smo se zbog zakona o bezbednosti u saobraćaju, koji se trenutno nalazi na skupštinskoj proceduri, koji ni u najmanje ne unapređuje biciklistički saobraćaj, biciklističku bezbednost i bezbednost svih nas. Fokusira se na destimulišuće mere koje se tiču nas, biciklista, trotinetaša i generalno svih učesnika u saobraćaju. Ono gde se oni fokusiraju se isključivo na motorni saobraćaj, a nas stavljaju u drugi i treći red. Od glavnih tačaka što smo mi tražili da se uvede su dvosmerne biciklističke ulice. Tražili smo da se ja podsjetim, malo me sad i sunce udarilo. Da, kontrasmer, žuta traka, da biciklisti smeju da se voze žutom trakom. U Beogradu je to mnogo češća pojava nego što je u Novom Sadu, ali ovo je zakon za celu državu, tako da moramo da budemo obazrivi. Da se dodatno pojasni biciklista u pešačkoj zoni, jer imamo situacije gde ne možemo da prođemo kroz određene delove grada, moramo skroz okolo kao biciklisti, što nema smisla, jer ne zagađujemo životnu sredinu, možemo vrlo lako da prođemo bez ugrožavanja ičije bezbednosti i želimo da izjednačimo električne trotinete sa nama. Zašto? Zato što električni trotineti trenutno imaju destimulišuće mere, obavezne opreme, obaveznih tehničkih pregleda, određene papirologije koje moraju da rade i ono što smo mi dobili kao nezvaničnu informaciju kad smo razgovarali u ministarstvu vezano za zakon o saobraćaju, izmene i dopune, je da će to potencijalno sačekati i nas.
ko od vas ovde želi da ima obavezno kacigu i prsluk svaki dan dok se vozi na biciklu? Niko. Tako je. Tako da ćemo se boriti protiv toga kao što smo se borili 2015. i 2016. kad smo tu obavezu izbacili. Znači, jednom smo uspeli, uspet ćemo i sada, ali to moramo svi zajedno. Tako da, ono što želimo da poručimo je da ne slažemo se sa ovim izmenama Zakona o bezbednosti u saobraćaju. Želimo bolje uslove za bicikliste i za nas najugroženije u saobraćaju. Toliko što se tiče toga. Mogu vam reći da sama ta organizacija kao organizacija, da smo dosta tih korisnih i velikih stvari uradili, pre svega ako što vidite ovdje nema više ivičnjaka, dobro, nema i njih odavno, ali na primjer radimo na tome da na biciklističkim stazama se izbrišu ivičnjaci jer nema potrebe da ima kao taj neki blagi pad i to sve, da ne morate ono sad pretjerano nešto ni da usporavate, a i da ne razvaljujete točkove ono kad idete preko ivičnjaka. To pa onda, kažem, rekonstrukcija tih biciklističkih staza, eno sad je cela futoška tamo urađena, odnosno taj futoški put završili su jednu i drugu stranu, eto to prave tamo prema Rumenci i dalje biciklističku stazu, onda isto tamo kod promenade, ono gdje onaj kružni tok i tu su isto lepo sredili stazu, iako je bila očajna, tako da mogu da kažem da baš ono ozbiljna organizacija koja se zalaže pre svega za bicikliste grada Novog Sada i baš se vidi, mislim bar ja, eto koji, ajde manje više toliko ja ni ne vozim u zadnje vreme i to sve, ali ajde krećem se po gradu, idem tamo vamo, manje više idem na basket i na te razne terene i vamo i tamo sam i onda mogu da primetim da baš, kako da kažem, uvijek se nešto intenzivno radi, tako da nije ono da kažem da stoji. Tako da, ja sam stvarno evo generalno zadovoljan, doduše evo redko vozim, ko što vidite i po kanalu, znači da ne snimam, zato što tu sad svašta nešto bilo i oko Bajsa, i mog, i iz ekipe isto, radi, ne radi, ajde sad to toliko nije ni bitno i nije tema današnjeg videa, ali vidite i sami da uopšte nisam toliko zagrejan koliko sam bio ono na početku, znate i svi. Tako i seci me, što da ne. Ali mogu da kažem da su baš oni kao organizacija lepo priču napravili i sami da kažem ugled i svašta nešto, da to baš da kažem na nekom većem nivou, nije ono kao je mi smo samo tu vozimo i ništa više, ono kao fuzonu puj pik ne važi kao. Tako da mogu vam reći da su baš korisne stvari uradili. Ne mogu da se setim da li su još nešto skorašnje uradili što se tiče tih staza. Mislim da su nešto možda i na bulevaru Oslobođenja, kako su radili put pa da su i to nešto sredili. Imaju još neki plan da se negdje napravi ono kako je ulica pa da se napravi ono kao za bicikliste, bar prilike možda metar malo manje, da može da se vozi isto, tako da ono baš, da kažem, ozbiljna priča što se tiče toga. Ne moram, ajde, duvam gume, mogu da teram i ovako. Svakoga danas neću ni voziti to malo što bude ta ruta i neka od sat vremena. Možda bude trajala i duže, ne znam koliko je kilometara, nisam ni to stigao da pregledam. Bukvalno ne bude sramota. Ništa nisam stigao što se tiče toga. A, mogu i poslije naduvam. Tako da je to manje više, eto. A sad sam ukratko ispričao svašta nešto vezano za organizaciju, kažem, linkove ću vam ostaviti, mada imate već linkove, samo ono stisnite ono show more ono u deskripciji i tamo bukvalno imate sve. Tako da to što se tiče toga, okupljanje uvijek manje više bude u Limanskom parku, možete sve da pratite na stranici. Sad nekad završim u Limanskom, nekad negdje drugde. Prošli put je bilo u centru, tako da ono kako ko nekad zameni, ali kao uglavnom bude Limanski. Tako da eto, nemam ništa više specijalno, vam kažem, za ovaj klip. Neću nešto pretjerano pričati na kritičnoj masi, pošto sam opet kažem redar i to sve, tako da onda manje više pazim na sve ostale učesnike, odnosno na sve ostale ljude koji dođu danas na tu kritičnu masu.
Tako da ono učuteću što se kaže, neće biti neke pretjerane konverzacije od strane mene. I ono, snimat ću vam možda samo nešto što možda već niste vidjeli, tipa u Novom Sadu. Ta ruta kojom ćemo se kretati, kažem, zbog baterija i zbog te recenzije koja ide posle kritične mase. Gledam tu da čuvam bateriju, a inače je baš izrazito toplo, kažem, danas, kao što sam rekao tamo na početku. I onda se baterije još dodatno zagrevaju i ovako su mi kilove baterije, ne znam zašto, ali mnogo mi se greje GoPro. Čak sam razmišljao i da ga zamenim sa onom kao DJI kamerom, isto za snimanje. Onaj brand što se prave oni dronovi mali, oni kao mini. Jer mislim da je bolja, nisam siguran, ali mislim da je bolja, pošto sam nešto gledao da ima svakakve neke funkcije i to sve ok, jeste ova akcijna kamera i sve predviđene za neku, da kažem, kraće snimanje, ono, ne sad da snimate, ne znam, po 5 sati i to, ali brzo mi se greju baterije i svašta nešto, tako da onda i zbog toga moram da gledam šta, koliko snimam i katastrofa dok ne rešim to sa baterijama. Ili dok ne kupim drugu kameru, pa onda ima one druge baterije koje se, da kažem, manje i greju, a duže traju, one kao Fazon White, tako nešto, ne znam ni ja. Znam da ima neka priča za 9 i 10, tako nešto sam vidio, onako, dosta je veća baterija u odnosu na ovu moju koju ja imam. Tako da eto, ništa, ajde kad stignem tamo javit ću vam se, snimit ću vam nešto malo, pošto ćemo vjerojatno opet deliti stikera i tamo razvlačiti one zastave, pa ajde kad dođem tamo onda ću vam se javiti, može? Hojď! Sve jedno, ne idu, evo on će. Ne, desno. A mislim, ne može svakako prođe i doći. Ja snimam, brate, i ko prošli put što je bilo isto i samo sam im poslao ovaj video. Uleteo neki s Audijem, brate. Imaš kod mene na kanalu. Ajde, lud, brate. Ostani tu. Ajde. Možda prolazim, dobro je. Hvala. Tu sam, ja.
Hvala. A kao na Suzani, brate, stalno šalta. Hvala. Još uvijek ima iza. Uđi, ajde, ima mjesto. Ha? Tu su negdje. Kus. To je tvoje 29. Aha. I moje. Ali treba mi malo Da, treba mi malo jača vila, brate. Malo mi trese kad kočim, jer je veći disk napred. 4 klipa je, znaš, sila je. Malo svi štapovi deblji. Ali dobro je, valjda, neće pući, nije pukla za ove 2 godine, pa valjda nek izdrži još ovu sezonu pa ću zameniti. Lagano. Karbon? Nije aluminijumsko sve. Ladno je. Sve aluminijumski, nema na njemu karbona ništa. Ili ona je kao olakšani aluminijum, ona lagura, ili tu ili ovaj običan. Pa kak i ne bi stavio karbon, nema šanse, okej, on i za zamorni lom i to sve, ali njega šutneš sa strane, on puca, nema šanse, neće pući. Dosta dobro razumeo. Da. Ali opet aluminijum je malo čvršći, bolji, ali tamo na onim mikroskopskim delovima, razumeš, vremenom ti se legura unutra pomera. I onda on kad pukne, da, ali on kad pukne, pukuje aluminijum, možeš ga zavariti, ali nije to više. Znaš, nije to, ne možeš tako baš popraviti aluminijum. Karbon možeš, uzmeš ono sa onim plahtama, odradi se i okej. Ali aluminijum ne možeš zakrpiti, okej, ti njega zavariš, ali opet će on pući. Pa da, tako da... Eventualno 2 udarca, on čao. Pa, to. Znaš, ono malo jače bankine, čao. Pa da, nemaš nigde da idealno ono da kažeš. Svugdje ima i plus i minus. Mislim, karbon je skuplji svakako i za džep. Znaš kako? Ali ajde, imaš te neke prednosti, vrate, njegove. Znaš kako, uvijek služi. Da, dobro, da. Sve što služi ima svoje roke. Pa da. Tako da, okej, sve je lakše i sve... Zameniš za godinu, za 2 ćeš morati. Pa to. Jeste on i lakše i sve, ali platiš, zato je i u novčaniku ti bude lakše. Naravno. Tako da... Hoćeš nešto dobro. Naravno moraš platiti. Šta god bilo. Malo ga udesimo i bit će on dobar. Šta si to zalepio sa selotepom, majko moja mila? Tolika kriza udarila. Šta je zalepio selotep? Svetlo. Štaš kad se nema, da. Kad se nema sve koriš. Kad se nema sve, da. Nek pređe, pusti ga, ej. Neće ugristi. Idemo na leru, sam ide. Kao da je električni. Pa... Lako se električnim je. Njega znam, brat. Gdje mi sad, pravo ili? Ne znam, pitaj organizator. Ne. Samo naglašavam. Mikro, brat. Krampon. To. Što tako teško i krećeš, Bog te ubio. Vlado! Ajde stani ovdje da se malo muzike čuj pozavlji, da? Može sam, može. Sve ćemo da zapadimo. Sve će se. Edo! Odostanem na polu.
Ne treba, stavit će neko drugi. Najprometnije ono. A dobro, da, ovdje je gužva. Ali me boli dupe kad vozim ovaj moj spora majke i moje. Jako me boli dupe. Imaš onaj uzansic, tako? Evo. Da. I on baš onako više da vozim brzo i da sam sagnut, razumiješ? Stvarno ili? A su mu mali diskovi, vidi ga kod Nevanje, kao da je 120, brate. Majke, viš kako je Žuri malo pre policije. Mislim pre policije. Iza policije. Jedno sam radio, ali mislim Ovo su ti mali diskovi, kao da su 120. Mali ti diskovi. 100! 100, majke! Da! Ja mislim ima 120! Nema li toliko? I to... Šta si ti to stavio u usta? Ne znam. Kažu da stanemo na parking. Ne vi. Aha, Samo mi. dobro je da me... Sjebo mu se korma. A, Iskrivio se totalno. ima lufta negde. Stanem levo. Eto ga ljudi, inače ovo su nam sve lepe presluke ovdje na bulevaru, sad je top. Zanima, ide burak, ne zanima. 5-6 policajaca. Stani, ajde stani. Jao, guzica me ubija. Mene zaboli, majko moja mene. Pa kako spustio zadnji? Kako je spustio zadnji točak? Samo bum. Imaš sreći što nije tvoj bicikl. Ima i toga. Sad znaš kome ne treba davati bicikl. O, samo nek ide nogama. Znači ništa. Treba mu krosericu dati. Onu CRF-a što Gogi piše, brate, daj. Pa nek skoči s njom dole. Lepo. Ovdje stanu 2 komada ili? Ne treba.
To već ima povez preko oka, ko Churchill. Onaj tamo desno. Što ima povez preko oka kao Churchill, bog te, onaj desno. Sad smo ga prošli. Ne znam. Pa ovdje su jednosmjerne sem za bicikliste. Izuo bi se majke. Ne idemo desno, levo. Ili pravo? A? Ne, desno. Tu! Ti stani ispred. Nema džeparca, ne da! Hoće ovaj u autobus udarit, nemaj. Jebeno vatrogasci iza, gle ovo sad. Ajde, kreni. Pa ne znam ili ima još nekog. Ima još. Brate, gle ovo. Težak ovo posao, majke. Može desno! Idemo! A? Znako? Koliko je? Sad tu mi stavimo kod 200.
Ma beži bre, bio sam brate u Beogradu, tamo ludnicu. Evo, ovo 10 km, ja? 10 km. Ajde. Jesi mi dugo traje? Zašto je vruće, e? Koliko dugo traje? Da, nešto prijatno mi je ono kao idemo. Što bi mogli još da je? Mogu bi ja još 10, ali dobro. Ja bi 25 km. Počerajte se u pičku materiju. Najde se provozio, a ne skinu stile. Pa naduvaš malo gume i će lakše. Vidi kako mu leži. Vidi kako leži zadnja. Vidi. Nije to planinac pa da leži. On je njegov. Tako to ta drama koja je sada dali spokojne mi traje. Ja mislim da idemo pravo. Pravo ovaj. Jer sad sam namestio guzicu, sad je dobro, ali sam da ne moram da stanem. Sad sam taman se namestio. Ne, ovdje nema klo, ovdje je zatvoreno ovo. Nema šta. I ovo rade, bo. Ja ne stajem više. Ja mogu da stignem do početak da stavim u kući. Pa dobro, staće neko drugi. Došli vidiš kako se moja motora da stignem da dolazi mašina. Ajde, što ovako, čekaj. Ajoj, sad se opet odnesti. Ali tačno ima za kosti, sam treba znati cesti. Kao da ću jaje da snesem. A on će desno, ajde. I onda si ide ovako dole, vjerovatno. Ja mislim. Onda nema Bog zna šta. Evo nas ljudi, tu ćemo na Keju završiti, tako je bilo i prošli put. Kažem, nadam se da ste uživali u klipu i nadam se da se dopalo. Sad ćemo tu još podići bicikle i tako ćemo završiti, da kažemo, ovu našu masu. Kritičnu. Mislim, uvijek završimo tako što podignemo bicikle, tako da ono manje više to je to što se kaže, nema više ništa specijalno. Brzo smo izvezli, iskreno, ja sam samo neke momente snimao, nisam hteo sve zato što nema ni potrebe i kroz neke smo već ulice i prolazili i svašta nešto, tako da nisam hteo da vam onda snimam jedno te isto, mada ajde, ovo je donekle bilo slično, ali šta da radim, možda će neka druga ruta biti drugačija, volio možda kad bi malo išli do Petrovaradina pa i tamo provozali, ali sad to o tom potom možda kad malo zahladi možda i budemo išli, jer kažem malo je već dosadno, ono, mislim, smatram da je većini možda koja gleda da ono već jedno te isto stalno gledamo, odnosno gledate, tako da malo da bude nešto novije i nešto drugačije, da ne bude uvijek jedno te isto. Tako da, ajde, sad ćemo da odjevimo klip. Nadam se eto da vam se dopalo još jednom, kao što kažem. Ako jeste, lajkujte,
šerujte, subscribeujte se na kanal, uključite zvonce da budete obavešteni na nekom narednom videu koji bude izašao. Imate veliki pozdrav od letićeg Novosađina, a mi se vidimo u nekom sledećem Vice vlogu ili vlogu, vidjet ćemo šta će biti. Pozdrav ljudi! Znači na moj znak 3, 2, 1 sad, dignemo bicikl u vis koliko može, nije obavezno iznad glave visoko. Naša drugarica će ovdje fotografisati, imat ćemo jednu stvarno super fotografiju za društvene mreže. Može, smo spremni, ajmo. 3, 2, 1, visoko, to, Anđo, slikaj, levo, desno, bravo. Ekipa, hvala vam puno, pratite nas na društvenim mrežama, ovo nije kraj i dalje ćemo nastaviti se borimo za bolji zakon i za bolje biciklističke uslove. Staze se prave kod nas, infrastruktura se napređuje, mislim da smo stvarno grad za primjer. Hvala još jednom i vidimo se sljedeći put. Ćao!